Pozdrav svima, evo nas u novom zadatku. Kažem, prosto je mreže prikazano je na slici. Izračunati jačinu struje kroz sve otpornike i napone između krajeva svih otpornika. Snagu generatora i snage džulovih gubitaka u svim u otpornicima. Pretpostaviti da je 110 V, RG 0,5 ohma, R1 25 ohma, R2 10 ohma, R3 35 ohma i R4 50 ohma. E, meni se baš sviđa ovaj zadatak. Ja nemam rešenja od njega. To je ovaj knjizi, ne znam nije već ko je. Ovaj. Ali lako ćemo mi praviti rješenje zbog, kako se zove, snage džulovih gubitaka. I vidjet ćete kad dobijete snagu generatora, on mora biti jednak zbiru svih snaga, kako se zove, otpornika. Ali o tom potom. I šta je, kako ćemo da rešimo ovu mrežu? Pa, prvo trebamo da vidimo ovde, kako se zove, možemo rednu vezu da napravimo, možemo i ovde rednu vezu. Pa onda posle vidimo da je ovo, kako se zove, napon odavde do ovde, isti kao ovo je odavde i tu. I onda možemo paralelno da vežemo ove generatore i posle serijski da povežemo sve otpornike. Vidimo da R1 i RG da su u rednoj vezi. Znači R1, RG, znate već 100% znate da je kad imate rednu vezu dva otpornika ili bilo koliko otpornika, da je redna veza zapravo njihov zbir. Onda jedan, evo, onda zapravo R1 je, ovako ću napisat, da je to 25 plus 0,5 ohma, to je 25,5 ohma. I mogu još redno da vežem R2, R3. To je 10 plus 35 ohma, to je 45 ohma. Sad ću da izbrišem ovo pa ću da vidim kakvu sam onda šemu dobio. Znači, redno sam spojio R2, R3 u jedan potrošač. Kažem, kad dobijemo redno. Znači, ovde mi je R1G. A ovde mi je R2, R3. Evo je malo ružno nacrtano. E sad, vidimo ovaj napon tu isti u ovom smeru i isti u ovom. Ali znamo kad su dva potrošača na istom naponu, onda se oni vežu paralelno. Nadam se da svi već znate kako se to radi. Znači R2, 3, 4 jednako R2, 3 puta R4 znači proizvod R2, 3 puta R4 kroz njihov zbir i onda idemo R2, 3 mi je 45 R4, 5, 50 a njihov zbir 45 plus 50 je 95.
Neću na pamet, imam Digitron. Znači, to je 45 puta 50 podeljeno sa 95. Vam je da je to 23,68 ova. Izbrišem ovo. I samo dodam malu četvorku tu. 1, 2, 3 i sad ću dodati samo jednu četvorku. 3, 1, 2, 3, 4. I sad ukupan otpor, vidimo, oni su vezano redno. I onda ukupan otpor je samo zbir R2, 3, 4, R1, G. Ekvivalentno, može se tako napisati, je 23,68 plus 25,5, vi pišite ako hoćete, ja neću. To je neki 49,18. Ova. Ja sad ću ovaj šemi da dodam ovaj generator. Veći potencijal, ovdje je negativan, ali negativan se ne piše. Tu je onaj ukupan potrošač, što je R. Ekvivalentno. Sad mi treba da odredimo jednu struju. Pa možemo odrediti u ovom pravcu. Dobro. I. Ovo je prosto, ovo mi sad samo koristimo ovom zakon. Ovo zakon kaže i je jednako napon kroz otpornik, to jest, da. I kroz, u ovom slučaju R ekvivalentno. To je jednako 110 podeljeno sa 49,18. To će biti nekih 2,23 ampera. Dobro, evo nas. Negde. Stigli smo. Sad bi ja trebao da odredim koliki je napon između ove i ove tačke. I taj napon između te i te tačke je isti kao između ove i ove. Ja ću sad tu tačku označiti sa 1, a ovde sa 2. A tako ću i ovaj vraj. 1, 2. Kako ću ja sad napuniti između u 1 i 2? Pa ja gledam, dobro, ovdje nemam ništa, tako da morat ću ići s ovom stranom, na ovom stranu da vidim koliki mi je napun između u 1 i 2. Ovo šta ja pričam. Ne. Nisam ništa rekao, jesi ništa rekao. Thank you.
To je zatvorena kontura. Bitno je da sam ja sad dobio ovo i pa mogu otprilike ovaj ti koliko, kolike su ovaj snage. E sad i sam dobio da ide u ovom pravcu. Sad ja mogu ovaj odrediti, sam mogu odrediti napon koliko je od tačke 1 do tačke 2 u ovom smjeru. Imam kako se zove napon, imam struju i onda će lako odrediti onda koliko ovdje teče struja, koliko ovdje teče struja. E sad, napon u 1, 2 mi je jednako RG plus RI, to sam dobio. To je zapravo redna veza. Tako ću ja sad pisati R1G. Znači, to je zapravo redna veza. E, ali vidim da, pošto sam podredio, kad stavim tu 1, 2, znači tačka 1 je na većem potencijalu, a tačka 2 je na manjem. Znači, idemo ovako. Pošto i ulazi u tačku većeg potencijala, a na prvom času sam rekao da on ide od većeg ka manjem potencijalu, onda moram staviti predznak minus. Minus i on prolazi kroz RG plus R1, znači to je redna veza, pa ću ja sad pisati R1G puta R1G. I rekao sam, pošto napon gleda od manjeg ka većem potencijalu, znači elektromotorna sila deluje odavde, odavde pa na gore, a tako i ovdje deluje, kako se zove, ovaj, elektromotorna sila od generatora, odavde pa prema gore. I onda ako se elektromotorne sile poklapaju, pričao sam prvom času šta je ta elektromotorna sila, objasnio sam ovako neke pojme koje biste trebali znati, bolje pogledajte nazad, vratite se nazad pa pogledajte tu. Ako se poklapaju, onda uzimam predznak plus. I ništa, sad samo rešavamo to. Znači, u 1, 2. 2 jednako je minus i minus 2,23 puta R1G mi je 25,5 plus 110. I sad samo uzmete digitron i ovo se izračunate. Ja sam dobio da je napon u 1, 2 jednako 52,90 i 6 volti. E sad mi lako možemo izračunati na struja, e možemo i dalje, sad kažem proizvoljno, možete izabrati struju I2 recimo, koja ide od, u proje, to je vaš, to je vaša, i slobodno možete izabrati smjer struje. Ako vam nije dato, izaberite koji god hoćete, nebitno da li dobijete minus ili plus. Ako ste dobili minus, onda znači da ste samo pogrešili u smjeru. Ali nebitno, bitna je ta brojna vrijednost kako ćete, brojna vrijednost vam je bitna kako ćete je dobiti. Dobro, pa ništa, I2 ide od tačke veće ka manje potencijalu. Znači, ne trebam stavljati minus. Prolazi kroz potrošače koji su redno povezani. Znači, bit će formula, ne znam da piše, ajde, ja sam da vidite ovdje. Biće formula U1, 2, jednako je I2. Pa pošto su redno vezani, a već sam izračunao koliko je R2, 3, bit će puta R2, 3. Onda podelim cijelu jednačinu sa R2, 3. I imam da je I2 jednako U1, 2,
kroz R2, 3. I ništa, vi to samo sad izračunate, u 1, 2 mi je 52,69 volti, podeljeno sa 45. Ja sam dobio u pozitivnu vrednost, mislim da je 1,17 ampera. E sad, ne moram ja sad džulovim zakonom ovo, mogu isto evo, struja I4, da obeleži da ide u ovom pravcu. A šta sam rekao, ovaj, kako se zove na prvom video, za prvi Kirchhoff pravilo, zbir svih struja koje uđe u, ovaj, u jedan čvor, toliko jednake zbiru koje izađe iz tog čvora. Dobro. Ne znam više gde da pišem. Sad ću... Izbrisat ću ovo sve, više mi ne treba. Znači proizvodno izaberete smer, ja sam izabrao ovaj. I sad gledam tačku 1, ulazi I, onda moram ga u tačku 1 ulazi I, znači onda je samo minus, moram staviti minus I. A vidim I2 izlazi iz nje i I4 izlazi ovaj, iz nje. Onda ću to staviti sa plus I2 plus I4, dobro, da je jednako 0. To je, tako ga spravih i ovaj po prvom Kirchhoffovom pravilu. Onda mi je I4 jednako I pa minus I2, jer kad pređe na drugu stranu ovaj menio preznak pa bit će I minus I2. I mi je bio 2,23 ampera, manje minus 1,17 ampera. I ništa, to se dla lako izračunao, 2,23 minus 1,17. Ja sam dobio da je I4 jednako 1,06 ampera. E sad snage na svim potrošačima, kako ćemo ih to rešiti? Prvo moram sebi napraviti mesta. Napisat ću ovde na koliko sam dobio za I4 mi je 1,06 ampera, a I2 mi je 1,17 ampera. Da se to sve prepisali, da je dosta bilo jasno. Džulov zakon kaže da je snaga jednako P jednako U puta I. Međutim, to je dalje jednako U na kvadrat kroz R, kada umesto I ubacimo U kroz R, i onda je to zapravo U na kvadrat kroz R, međutim umesto U možemo napisati I puta R, i onda je to zapravo jednako I na kvadrat R. E sad, kad mi budemo računali snage na svakom od ovih potrošača, vidite, onda koristimo ovu formulu, ili ovu. I onda on ne može biti jednak, on ne može biti negativne vrednosti. A kad računamo kako se zove snagu ovaj napona, e, onda može biti negativan ukoliko struja ulazi u veći potencijal. Zato ja kažem, ako ste dobili negativnu, ako dobijete negativnu vrednost ovih struja, nemojte sad ću promeniti da mi bude pozitivno pa će ispasti lepo. Ne,
slobodno odradite do kraja i morate na kraju dobiti da je snaga generatora jednaka zbiru svih snaga ovih potrošača. Ajde sad izračunaćemo prvo potrošač za... prvo računamo snagu za potrošač RG. PRG. On je jednako RG. Znači od poro RG, puta struja koja prolazi kroz njega, to je I, ali na kvadrat. Znači morate paziti da je to na kvadrat. Znači 0,5 puta 2,23 na kvadrat. To se da lako izračunati, to je 2,23 na kvadrat puta 0,5. To je jednako 2,48 vati. Zato što se snaga meri u vatima. Računam sad za potrošač PR1. On je jednako R1 puta struja koja prolazi kroz njega I je opet I na kvadrat. To je zapravo R1 je 25 puta 2,23 kvadrat. Više neću pisati, nego ću ja automatski ovo odraditi, a vi možete ovo štavati. Puta 25. Ovo kad se računate dobijete 124,32 vata. 124,32 vata. Dobro. PR2, znači snaga na potrošaču 2. Jednako je od njegove otpornosti. Od njegove otpornosti koja je 10 ohma puta. Struja kao prolaze kroz njega je I2, ali opet na kvadrat. I sad, I2 mi je bilo 1,17, u digitru pišite 1,17 pa na kvadrat. Puta R2 to je 10. I da sam dobio 13,68 vati. Još samo da izračunam PR3, PR4 i onda njihov zbir. Dobro, PR3 mi je... Snaga na potrošaču 3 jednako je. R3 puta struja kao prolazi kroz njega, to je I2 pa na kvadrat. Znači isto i 1,17 pa dignete na kvadrat, pa pomnožite s R3, to je puta 35 i to je 47,90 jedan vati. I još treba da sračunam PR snagu na potrošaču R4. PR4. Znači to je R4 puta I4, struje I4 prolazi kroz njega. Znači R4 puta I4 na kvadrat. To je 1,06 dignete na kvadrat. Pa pomnožite sa 50. I to je, ja tu sam dobio 56,18 vati. E sad trebate sve ove, kako se zove, vrednosti da saberete i onda ćete dobiti snagu svih potrošača. Znači plus
56,18 plus 47,91 plus 13,68 plus 124,32 i plus 2,48. I ja sam dobio da je, evo ovako, znači zbir svih, ovako sajte, ovo je sigma, p pa malo r, da mi je to jednako 244,57 vati. Ovo mi je najbitnije, sad kad vi izračunate snagu na ovom potrošaču, onda morate dobiti isto ovo. A koliko ja vidim, već je isto. I ako ja dobijem isto, meni nije bilo potrebno rošenje, a ja znam da sam radio tačno. I ako vi dobijete, ne znam, na ispitu, ili ne znam, nije kolokvijum, već šta god da radite, uvijek izračunajte zbir svih potrošača i zbir svih snaga, iako se može ne tražiti u tom zadatku, tako vam je najbolje da proverite rešenje. Ovo ću sad izbrisati, to mi ne treba. Znači, PR 244,57. E kako ću ja dobiti sad snagu na generator? Znači, to se piše PG. Rekao sam, snaga na generatoru može biti negativna vrednost, u puta i, ako i ulazi u potencijal, znači u veći potencijal, onda se piše sa minusom. A ako izlazi iz većeg potencijala kao što bi trebalo, onda je to E puta i, sa pozitivnim predznakom. I sad u ovom slučaju, hvala Bogu, to je E puta i, ja mislim da će to biti tačan rezultat, E puta i, to je jednako 110 puta 2,23. 110 puta 2,23. Ja sam dobio 245,3. Ovo mi je jedini, kako se zove, generator, tako ja više nemam šta koje generatore da izračunam. I vidim, onda znači, sigma PG, znači zbir svih generatora, mi je 245,3. 245 je približno 244,57, negde sam možda manje decimalnih brojeva uzeo, negde možda više, ali vidite, bitno da je blizu, znači 245,3, 244,57, razlika je 0,7 vati i ja sam tačno radio ovaj zadatak, nisam imao rešenje od njega i kažem, morate, ako rešavate neke električne sisteme, bilo bi dobro da ih rešite, da rešite, kako se zove, i zakon, ovo se zove zakon održanja snage. Znači, zbir svih snaga na potrošaču mora biti jednak zbiru snaga na, zbir svih snaga na generatoru mora biti jednak zbiru svih snaga potrošača. Hvala što ste gledali, bio je malo dugačak zadatak i vidimo se u narednom videu. Lijepo.